Svi ostali se povukli. Nekoliko puta Vučić je rekao da on ima usmeni dogovor sa NATO-om, sa KFOR-om, da nikakve vojske Kosova ne može da bude. Ali je glasao za. Samo da kažem, mene zanima šta je on rekao građanima kao poruku. Nema nože. A kamo li da vojnička čizma strana, albanska u ovom trenutku, može doći na sever Kosova? I mi vidimo da toga ima. A Srpska napredna stranka je glasala za formiranje vojske Kosova. Mislim, srpska lista. Pa oni su svi članovi Srpske napredne stranke. To su oni što viču acu to Srbine, a formirali vojsku. Nisam znao to. To treba sada oblepe ovi iz opozicije, što iz DSS-a, kaže, što optužuju Jovanovića da ima dvojno državljanstvo. Pa evo vidite i to dvojno članstvo u strankama. Pa i oni imaju dvojno. Da. Jedna stvar je tu po meni vrlo važna. Nije nama sagovornik na Kosovu, makako da izgleda paradoksalno, nikakav NATO. To što u ovom trenutku u sastavu KFOR-a su uglavnom vojnici, u ogromnoj većini, da ne kažem svi, vojnici NATO-a, to je jedna stvar. Ali tamo na Kosovu je po mandatu Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija KFOR, a ne NATO. Oni su KFOR. Prema tome, kakav razgovor sa Jensom Stoltenbergom o tome? Razgovor, adresa je komandant KFOR-a i adresa je Savet bezbednosti. Ali mi smo mnogo, što bi rekao Vučić, kad su ga pitali zašto je, ne znam, pomogao, ušao u onu kampanju za Hillary Clinton protiv Trumpa, jeli, pa je Hillary izgubila, rekao zato što sam mnogo pametan. I kad ga pitaju zašto je potpisao taj besmisleni, ostao sam dužan odgovor, Vašingtonski sporazum, zato što sam mnogo pametan, znate. I on je mnogo štošta zato što je mnogo pametan i zato što je mnogo uzurpirao protivustavno ono što mu po ustavu ne pripada. Dakle, sve moguće funkcije. On ima 8 ustavnih nadležnosti, sve su protokolarne. Vrhovni komandant jeste, ali isključivo u ratu. Koliko znam, on od rata beži. Prema tome, ne može da bude vrhovni komandant u ovom trenutku. Sve su protokolarne. Ali on je, kao što znate, uzurpirao sve i to je sad nova normalnost u Srbiji. Ja primećujem da čak i dobar deo opozicije, ove ozbiljne opozicije, i leve i desne, zapravo nema ništa protiv da je Vučić 6,5 godina protivustavno predsednik Republike i predsednik političke stranke. Ćute. Ja kad to povremeno kažem, pošto ja to znate da brojim, 23 puta je javno obećao i 23 puta je javno slagao da će se povući s mesta predsednika stranke, onda se pojavljuje deo pripadnika opozicije koji kritikuje mene, ne znam da čitam ustav. Molim vas, ajde, pomozite mi vi. Član 115 kaže ovako, predsednik Republike ne može da obavlja drugu javnu funkciju ili profesionalnu delatnost. Tačka. Kako ste vi to razumeli? Vrlo jednostavno, to je to. Samo može bude predsednik Republike, ima ovlašćenja, ali on to krši milion puta. Ako se sećate u onoj aferi prisluškivanje, predsednički telefon je nemoguće prisluškivati, ko ne koristio drugi. Obavlja dve funkcije. Treća stvar, predsednik Republike ne smije da se meša u ono u što nije nadležan. Tako je. Ali mi, kod nas je nova normalnost. Pa to je Vučić i to je normalno. I onda je normalno da on prihvata svašta. Da se negde usmeno obaveže na nešto i tako da je. U čije ime? I da li on dobio verifikaciju kroz parlament, kroz najviše predstavničko telo ove zemlje, instituciju ove zemlje? Pa nije, ni za što od toga. Prema tome, to ne obavezuje Srbiju. To nas ne obavezuje, apsolutno nas ne obavezuje. Sve što nije prošlo verifikaciju u parlamentu, bilo kakva njegov dogovor, na kraj krajeva, on ne vodi međunarodnu politiku, ni međunarodne odnose, to vodi vlada. To što se ona nesrećica na mestu predsednice stranke ne meša u svoj posao, pa to je njen lični problem. Možda ženi to odgovara, ima svoj život fino, zamisli, imaš vizit kartu predsednice vlade. Dakle, to lepo prija, ali to je njen problem. Zašto ćuti Ustavni sud? Zašto ćute sve druge institucije u ovoj zemlji? Zašto ćuti opozicija? Opozicija je sada digla, deo opozicije, mislim, deo opozicije koje mi ovde zovemo kolokvijalno desnicom. Ja mislim da to nije uopšte desnica. To jeste deo te opozicije desni. Ovako bi se ponašala najgrađanskija i najpatriotskija opozicija u svakoj normalnoj zemlji Evropske unije. Francuskoj, Nemačkoj i tako dalje. Jer zašto mi sad zovemo, kaže, ekstremni desničari. A šta traže ekstremni desničari? Pa traže da Kosovo ostane u Srbiji. I šta, oni su zbog toga ekstremni desničari. Pa šta ste vi koji ste protiv toga? Dakle,
Tako se ponaša građanska opozicija i patriotska opozicija i u Francuskoj, i u Americi, i u Nemačkoj, i Velikoj Britaniji, i tako dalje. Dakle, kod nas su sve neke nove normalnosti. To je stvar patriotizma nego i zakona. Pa i zakon je posljedna stvar. Svako mora tako da se ponaša. Ali koga zakon brine u ovom zemlju? Pa pazite, glavni ustavopisac i zakonopisac i ustavotumač i zakonotumač vam je ovaj koji je predsjednik Republike. U stvari, svaki građanin, ja mislim, i dužan da se bori protiv toga. Pa naravno. Jer zato što je suverenitet države na građaninu. Tako je. Osnovni suverenitet je na građaninu. Dakle, tako bi trebalo. Ali kod nas je sve normalnost. Pa je normalno da je Vučić nešto prihvatio i tako, tako. I ova priča je besmislena od toga. Da li on prihvatio ili nije prihvatio? Ama što je prihvatio? Na osnovu kog mandata je prihvatio? Što je prihvatio? Ovaj sporazum ovakav? Pa to je protivustavno, ljudi moji. Pa imate članove krivičnog zakonika koji govori o tome da je odustajanje, povreda teritorijalnog integriteta, to su sve krivična dela. To su ozbiljna krivična dela. Dakle, mi ovdje shvatamo kao, pa eto, tako je Vučić radio. Kakav Vučić? Kad neko kaže Srbija odlučila, šta je Srbija odlučila? Srbija prihvatila. Šta je Srbija prihvatila? Takve stvari koje se tiču identiteta države, dokle je država, se ne donosi odluku bilo ko, suveren, kralj, predsjednik, premijer, čak ni vlada sama, čak ni sama Narodna skupština. Lepo ste rekli, suverenitet je na građanima. Dakle, o takvim stvarima se moraju pitati građani. Ovdje se građani ne pitaju, nego se stavljaju pred svršen čin. I zašto je to tako? Pa iz vrlo jednostavnog razloga. Ovi eurofanatici ovdje, ovi natofili i tako dalje, promovišu tezu otprilike da mi samo treba da izručimo to Kosovo i eto, Evropska unija čeka otvorenih vrata na nas. Molim vas, ljudi moji, a imate istraživanje javnog mnjenja koje govori potpuno obrnuto. 80% građana je protiv takvog ulaska u Evropsku uniju bez Kosova. Tako? Protiv ulaska u NATO i tako dalje. To su, dakle, i glasači vladajući, u najvećoj meri glasači vladajući koalicije. I vi hoćete protivno tome. Pa zašto je to tako? Pa zašto ćuti Evropska unija, naprimjer, ovi njihovi europarlamentarci ili ovi koji ocenjuju naš stepen napretka ka Evropskoj uniji? Oni žmure na oba oka, na vladavinu prava, na korupciju, na neslobodu medija, na manjak slobode zbora i govora i tako dalje. Zašto? Pa njih to ne zanima. Njih ne zanima boljitak, da građanima Srbije bude bolje. Ne. Njih zanima da Vučić izruči Kosovo. Da Kosovo nije više deo Srbije. Da li se oni pogrešno klade na Vučića? Ja bih volio da se pogrešno klade. Ja volio da je njihova procjena pogrešna. I da je on njih lepo nasankao, što bi pomisli njegovi birači. Većina njegovih birača misli to. Ma, kaže, nemaju oni pojma. U stvari, Vučić radi nešto drugo. Daj Bože da je tako. Ali mi vidimo šta Evropska unija očekuje od njega. Zašto ga ne dira? Pa Srbija je jedina zemlja, doduše imamo još dve zemlje u Evropi, ali jedina zemlja u kojoj Evropska unija i Sjedinjene Američke Države bukvalno ohrabruju i pomažu stabilokratiju. Šta znači stabilokratija? Nesmenjivost vlasti. Oni čine sve. Uzmite ove pregovore za izbore 2020. ili iz 2022. da, ne znam, europarlamentarci organizuju dijalog vlasti i opozicije o izbornim uslovima. Oba puta europarlamentarci su podržali ono što je predložila vlast, a ne opozicija. Dakle, zašto stabilokratija? Jer je procjena nečija sa zapada da jedino Vučić je spreman da odustane od Kosova. Da budem vrlo banalan, to je njihova procjena. Kažem ponovo, voleo bi da je reč o pogrešnoj procjeni. Dakle, o tome govorim. Ali mene, dakle, ovdje na neki način brine taj nedostatak akcije onoga što bi trebalo bude kritičko javno mnjenje u Srbiji. Ne samo opozicije, tako da. Pa da kaže, dosta ljudi moji, kakva pre Evropska unija, mi ovdje održavamo samodržca na vlasti. Samodržca, a hoćemo u Evropsku uniju. Koja je Evropska unija? Kakva je Evropska unija na takav način? Šta će u Evropskoj uniji tako? Ja sam inače, ja to ističem, ja sam eurorealista, ja sam za ulazak u Evropsku uniju. Ja nisam za ulazak u Euroazijsku uniju. Apsolutno nisam. Ali, kad kažem to, ima jedno ali. E sad to nekome sreću kvari pa kaže ja sam sad rusofil. Kažem, da, pod uslovima pod kojima je svih 28, sad ih je 27 zemalja, ušlo u Evropsku uniju. Bez odricanja, ma od pedlja svoje teritorije. Jedino za Srbiju je to uslov svih uslova. I pitanje veliko, i kad bi to ispunili, šta bi bio sljedeći uslov? Ali recimo da ne bude. Znači, uslov da uđete u Evropsku uniju, da budeš kraći i manji za 15%. Pa ko bi to... Seci sebi jedno stopalo, ili ne znam, nija nogu do kolena, pa takvog ćemo te primiti.
apsolutno ne razumije zašto uopšte o tome razmišlja, zašto uopšte o tome razgovara na taj način. E vidite, to je krivica kritičkog javnog mnjenja ovde, koje nedovoljno apostrofira tu situaciju, u kojoj kaže Srbija je prihvatila nešto, ja nikad ništa za ovih 10 godina nisam prihvatio, niko me nije pitao, a im, što rekao ste, i vas ili neko pitao, pa nije vas pitao, prema tome ima razloga da me pitaju, tako kaže Ustav ove.